Marko, radna atmosfera. Dobro je, za razliku od početka nedelje. Od početka nedelje ima nas dosta u sali, što je lepo i znači mi, da. Baš lepo. Vidim tu neke čestitke. Pa imamo danas par rođendana Zoranu Sotiroviću, u mom prvom pomoćniku je rođendan danas, ovom prilikom je čestitao rođendan. Borku Đorđević je danas rođendan, pa bi njemu čestitao sad javno rođendan i poželio puno sreće i zdravlja u životu. Još da u petak to, da ih nagradimo pobedu. Tako, znači odigraćemo za pobedu, na pobedu da ih nagradimo, to bi bio najlepši poklon, to je sigurno. Da sam išao, setio sam se neki mečeva ranije, s Kolubarom je uvek bilo teško, interesantno, neizvesno i ona konstatacija da ovde nema lakih protivnika, da je svuda teško, važi za petak večer. Tako, znači, Kolubar je jedna odlična ekipa, kao što da i kad su ulazili, znamo da smo ovde odigrali jednu dobru utakmicu, gde svake godine sa Koluborom bila, da kažem, utakmica na 1%, tako da i ove godine nas očekuje jedan pravi košarkaški derbi, da kažem. Mi imamo dosta problema ove nedelje, znači dosta, pored onog poraza što nas je bolilo, da kažem, što nas je bolala glava iz Panovca, imali smo i ono drugo, Ivan Pendić, znamo da je povređen, da je Dušan Filipović isto povređen, da je Miloš Braneš ima povredu ruke, tako da je baš je bilo malo ljudi na treningu, zato i kažem danas da je dobro, ima nas večeras su svi u stroju, koliko tako, mogu da je svi su večeras u stroju, neko manje, neko više, sigurno Miloš Braneš ne može ceo trening, pod velikim znakom pitanje da li će da igraju u petak, naš najbolji igrač iz Stare Pazove iz te utakmice, Ivan Pendić i Dušan Filipović svi su pod znakom pitanja, mali Dimitrije Đorđević se vraća polako, ali sigurno, tako da imamo dosta problema, ali utakmice u petak, nadamo se da ćemo da istrčimo u punom rosteru i da pobedimo ekipu Lazarevca. Ništa ne mora i sve se može, naravno. Postoji ona računica matematika, a to je mnogo važno pobeđivati kod kuće. Pre svega, naravno, lepo dobiti i napad. Tako, to je neka računica, kažem, mi smo u dobroj formi, dobar rezultat imamo možda jedan kiks kod kuće od Vojvodine, međutim znamo da je Vojvodina ove godine jedna odlična ekipa, tako da će mnogi izgubiti od Vojvodine kod kuće, tako da nije to neki veliki kiks. Mi trebamo da držimo domaći teren sa ovim konkurentnim ekipama, da pobedimo neku utakmicu u gostima, znamo da zna Pirotska publika, znaju Piroćanci da mi dobro znamo da odigramo na gostujućem terenu. Metalac Valjevo za malo nam je pobjegao, proti Banovca smo bile loši, ali da kažem, idemo dalje, za utakmicu, najbitnije je trenutna utakmica protiv Lazarevca, da vratimo, da kažem, skor na 3-3, da bude na nuli, to je najbitnije, drugo je malo psihički da se podignemo posle onog poraza gde smo bile loši, ali dosta smo analizirali, dosta smo pričali ove nedelje, tako da će sigurno biti bolje u petak. Pod jedan da budu zdravi, pod dva da pobeđuju, pod tri da posebno pobeđujemo makar ovde kući. Tako, hvala vam na sve. Neka je sa srećom. Hvala vam.